Jelena Karleuša uvek je obučena trendi od glave do pete, a mnoge komade je uspela da nabavi među prvima. Ovog puta Karleuša nije mogla da odoli Pink Balenciaga patikama. Jelena se pohvalila na Instagramu i objavila je nekoliko snimaka i fotografija, a na poslednjem je napisala gaserka. Gaseri su inače klinci za koje važi pravilo da nose garderobu koja je onako gaserska, što bi se reklo, i da bilo šta što je fuš ne dolazi u obzir, prenosi Telegraf. Patike koje je Jelena odabrala ovog puta i koštaju 1409 evra. Ne znam čemu služi tih 9 evra, mogli su samo da zaokruže, ali vidi se da Karleuša uopšte ne žali što daje tolike pare, pa je to na obične patike, koje izgledaju onako Barbie. A takođe i ne brine zbog toga što svi osuđuju Balenciagu i retko ko sad trenutno u svetu nosi ovaj brend zbog onog skandala koji su imali sa onom jako bolesnom kampanjom. A vi mi pišite u komentarima šta mislite o ovim patikama, kako vam se dopadaju i da li bi Karleuša trebala da nosi Balenciagu nakon onog skandala.